ima tamo ribe koliko hoćeš. E, moj Mićo, da će Bog da ti i ja se jednom družimo jednog ljeta. Možemo, možemo na jezero dole da odemo kad doćeš. E, pazi, ja sam odmijen. Ali moji su porijeklom blizu tebe, iz rijeke Crnovića, vrlo blizu tebe. E, žena mi iz rijeke Crnovića. Eto ti vidiš, eto vidiš. A porijeklom tamo. I sad, ono, sad sam se naježio kad sam čuo da si moj zet. Ali baš moj. Kako se prezivaš ti, novce? Ah, nije ti karakteristično Crnogorsko Stojanović. Aha, dobro, ima, ima Stojanovića i u, i u Beranama. Kako ste shvatili da vam je zet, jel, od pretpošnog poziva? Čuo sam ovo moju Nikšićanku koja je jako elokventna i pametna žena. Dobro, dobro. Inače, kako komentarišete Miću i njegovo učešće, Miljanu Popović i njeno učešće, šta mislite o njima ovako? Jao, Ivana, uvijek mi daješ neki gas, a ja imam uvijek tremu kad se javim. Znaš, zašto? Uvijek četvrti, pa peti put. E, ajde da se oslobodite. Treme malo po malo, izvolite. Evo, ne ujedemo. Ja predlažem nešto. Ja mislim da će fanovi Mićini to prihvatiti. Da se Mića ne zove više tako kako se zove. Nego? Nego doktor Mićete. Dr, dr. Mislite da je on doktor za reality? On, pazi, Ivana, izvini što se ja na ti s tobom, ajde, mogu ti deda biti. Izvolite, slobodno. To je čovjek sa kojim možeš da pričaš o svemu i svačemu. Meni je jako žao što sam ja ovdje u vikendici, pa sam vrlo, vrlo, vrlo retko u Beogradu. Sa njim mogao bi da pričam o svemu i svačemu. A sad ću nešto da kažem što me jako zabolilo. Mićo, dobro me slušaj sad. Slušam te. Ko je to ima pravo da povredi moje Sarajevo? A ti si tamo rođen? Da. Oni su direktno na Miću udarili, ne pričamo nikada o gradu, o regiji, oni su Miću. Ne, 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 ne. Gledalci hoće Miću da uvrede, da kažu da nije baš iz, nego ruralni deo i... Ne, ne, Ivana, nemoj pogrešno me shvatiš, molim te. Pa tako je zvučalo. Niko ne vređa ovdje ni jedan grad, ni jednu državu. To verujem da gledalci iz Besa kažu. Ne, ova gospođa je vređala ovaj narod. Rekla da je glup, primitivan i zaostao. Ne, hoću kažem da je pozadina toga da ti budeš uvređen. Da, da, ona je, znači, gospođa je rekla, zato što mene narod neko podržava, da je taj glup ona podržava. Znači, ja treba da se... Pod njenu objesti, jer sam ja punca koja obslužujem bogate i moćne. A te, kaži mi nešto da ti kažem, molim te. Da, reci. Ovaj, ja sam služio skoro 10 mjeseci vojsku u Mostaru, a Sarajevo je bio najbolji grad jer sam imao rođake tamo. I uvijek sam volio Sarajevo. Gospodine, komentarišemo isključivo zadrugu. Dobro, dobro, Ivana, znam. Pa to, takva je emisija. Znam, ali mi je krivo kad neko napada Miću zbog nekih stvari gdje Mić uopšte nije učestvovao. Dobro. Kako komentarišete Mićino učešće u Zadruzi 6? Kako komentarišete njegove stavove na kontu, eto, glavne te teme koja je bila obeležena Zadrugu? Slobodno mogu da kažem. Šta da ti kaže Jura kada je doktor? A donji dom ceo? Ali slušaj, obratit ću se ovoj maloj Miljani. Može. Dobar večer. Miljana... Nije dovoljno što si lepa, elokventna i završila fakultet. Ali moraš da učiš celog života. Kako da se ponašaš i može ti se uvijek desiti da jednu banalnu stvar napraviš i da se sroža za ceo život. Nema zube, pa onda ja ne mogu da izgovorim neka... Razumem vas i u pravu ste skroz. A sunce moje, prelepa si. Hvala vam. I tačno je, pogotovo kad neko radi na sebi, ima neke kvalitete, e pa kad taj neko takav napravi neki kiks, pusti to je mnogo, mnogo moje, veće nego od neko od koga se to očekuje, već i na koga su navikli da radi neki. Miljana, ti imaš to prezime, poreklo bi iz Crne Gore, Popović. Da. Znaš odakle su Popovići? Znam da ima mesto Popovići, da. E, ima ispod Ostroga su Popovići, svi. Jesu piperi ili cuci, šta su? Piperi, ne, ne, ispod Ostroga, Miću, bre. A prema Dalmogradu, gdje? E, ispod Ostroga samog. Odlično, tu su onda. E, znaš kako je lako napraviti grešku u životu? Jest.
To je katastrofa. A ti si prvo, ajde, završila šta se završila i onaj to vaspitanje da nosiš iz kuće. I znaš koliko je, ma to nije ni milimetar, to je, nema mere to, ni mikron, ni kako možda pogrešiš. Jeste, dešava se, jako naravno. Jako vodi računa o tome, bre. Mnogo toga sam naučila kroz ovo učešće u zadruzi. Imala sam... sad ću da se obratim Ivani. Izvolite, Jenovice. Ovo što je Željko napravio, bre. Mm-hmm. Od Lisovića pa ovamo, to Mića najbolje zna, bre. Znate li vi kakva je to filozofija? I ovi kvazi, kako se zovu, ajde sad tamo, ja sam rastao ceo život sa profesorom filozofije, moj stric je bio filozofiju, završio i pravo. A znate li kakav je ovaj vaš program? Ja znam, znam li on. Teška filozofija, bre. Pa dobro, slažem se. Neko to, gleda, da. Ko ne shvata to, taj ne treba da gleda zadrugu. Dobro, zadruga svašta nudi raznim umovima i gledaju sa različitih gledišta i iz različitih uglova. Ali čekaj, Ivana, neko moram nešto zabavu, ti kažem. Neko kao neko kao psihološku igru, neko kao razonodu, neko kao život, što jeste. To je sve dobro, zajedno. Dobro, Ivana, ti si mlada, bre, neke stvari ne razumeš ko ja, bre. Ja sam mator. Izvinite, izvolite. Još malo, pa 70 godina. Ali vidi da ti kažem nešto. Hvala, Vera. Ja sam gledao i Lisojeviće i ovo i onaj, onaj druge reality. Onaj. To je takva filozofija. Mm-hmm. I kogod kaže da ne gleda i onaj lažu kao psi. Mm-hmm. Tu može da se nauči. Samo da te pitam nešto. Evo, ajde daj mi Miću da ga čujem. Reci, reci. Prebacite na Miću. Je, Miću, je se sećaš ti kad je ušao ovaj Zolak? Šta kad je ušao? Zola kad je ušao, jel se sećaš? Kad je Zola da. Ušao u zadrugu. Ove da. Sezoni ili prvi put? U dvojici, kad je ušao u dvojku, jel? Kad prvi put ušao. Zna, izime slučaj, sjećam se odlično. E sad slušaj, je li mogo da sveže dve prosto proširene rečenice? Da mu nije mene bilo, bio je bugažnik ko si, jel se gledam. Mićo, nemoj niko više da te zove tako kako te zove, nego dr Mića, bre. Gledaj, meni je bitno da su oni napravili neku svoju priču u životu, da su prepoznatljivi, poznati. Nek žive svoj život. Ali znaš, samo nije jasno. Nije mi samo jasna jedna stvar. Kako niko od tih zadrugara, kojim sam, ajde, bilo je tu i svađa rasprava, bilo je i mnogo dobrih stvari. Rusne pa kažu neka šta ni taj Mića stvarno bio tu za nas. On to sad zaboravi. A kažu Mićom, često puta, evo ja ti kažem po emisijama, se osvrnu na tebe sam. Treba da ti se klanjaju svaki dan, bre. Ne. Oni trebaju u pravu, ja pišem ovdje neki drugi, oni kažu da sam bio u pravu. To je nešto već drugo. To je neke druge stvari. Ali poslije, poslije kažu. To je nešto drugo. Kažu kad ostanu bez jednog argumenta. Znači, ja pričam da neke stvari, ja očito znam šta pričam. Ja ovdje ustanem i štitim i branim neke ljude za koje smatram da treba da je brani, zato što možda što kažemo opreš rekla Miljana, možda to neko ne vidi. Pa mi to koje vidimo to kažemo. Ja to kažem. Ništa nije sporno. Uh-huh. Kad je neko upravo da sam možda sa njim u najgorijem, evo na primjer, dajem primjer Toma, ja sam s Tomovićem u vrlo lošim, unikatnim odnosima. Ali kad ga neko će porediti u nekim stvarima kranje stanete, nije ni izblizao njemu. Znači, neke stvari kaže gdje on u pravu bio i zašto je, na primjer, veliki. Kaže, ne pričati, ne pričam. Znači, to stvari koje treba da kaže svako. Mićo, jel hoćeš da kažeš da Zola je ispao nezahvalan prema tebi? Ma ne, Zola, ja znam da Zolina majka vidi bolje i od mene i od Zola neke stvari. I kad mene Zolina majka uvijek pošalje neki, da nebitno šta je to, da li je to kikiriki, kesta ili... Sve si upravo, ne znam, Miću. To su stvari koje ona vidi. Ona misli svom djetu bolje milijun puta nego što mislim ja. Zoli kao njegov. Tebi je bitnije da bosa prepozna normalna to nego... Normalna stvar. Jer Zola je neko ko se pogubi, pa se vrati, pa se zaljubi, odljubi, uđe u avantur, ne uđe u ono. Da. Ali Zola i tekako, ja to znam dobro, kad zaškripi, kad neki ima problem, mene zove i pita Mića šta misliš o tome. Ja to počnem s njegove strane. Ja Zolu kapiram, ali ja njega razumijem isto. On želi da bude samostalan, da kaže šta misli, da se posvađa, ja to kapiram. Ali opet uđe, upravo uđe u neku zavodu, sve, napravi grešku, ja mu to ne zamjeram. Ja njemu samo zamjeram jedne stvari. Ja to ne mogu reći uoči u zavisi. Ne može tebi jedne godine da bude najbolji prijatelj Tomović, drugi Janjuš,
treće sar, četvrte ova, peta ona. To ne može. To je meni malo sumnje. Tu ja, ovaj, od nas imam neku sumnju. Tako da, eto, tom ja te stvari zamjeram. I uvijek sam zamjerio što je uvijek u svakom druženju Zola uvijek bio drugi. Uvijek je neko koji je bio sa njim drug dominantan. Od Tomovića, Janjuša, cara koji je s njim bio, uvijek je taj neko bio dominantan. E, sad se malo Zola, u zadnje vrijeme se Zola malo digo i vidim da ti neki s kim imam doba, baš oni i ne vole kad Zola ima neku dominaciju, neće mi kad Zola malo raste. On to dobro zna, on to nikad neće reći, a ja to dobro vidim. Vidim odnose i onda se pokušava ta njegova neka kvalitetna, kao se kaže, vrlina nečega dobro koje on posjeduje, gdje pokazuje neki svoj kod inteligencije koja je prisutna kod njega. Zola jako inteligentan dječko. Zna i da nosi sve i humor i sve, Zola se zna. Onda on kad vidi da Zola tu dominira, onda oni pokušaju da mu spuste tu i naprije neku malu frksu da bi ga zna sravnio. Onda uvijek mu daje neki zadatak da se obavi njihovim problemima i da on sluša njihove priče. I da se nešto sprdaju sa njima. A onda kad Zola priča, onda znaš koji je sa Zolom tu, Boki. Onda je Boki ponižen oficir koji sluša svog nadzornika. I to snima ta druga. Pa kompleksaš poput cara sigurno se ne bi družio sa nekim koji je iznad njega. E, bravo. Koji je dominantniji od njega. A, na primjer, u pubu je bilo da meni Ivan kaže svašta, da ja kažem Ivanu, da se s Miksom i tekako posvađam, da s Anđelom uđem u svađu koja traje 5 sati, znači da se posvađam sa Božom Johnsonom, da se svađam sa Necom, da sa Zoricom sve grmi, znači to je kod mene tako. Nisam nikom ja dao da bude podrižen. Ona ustane i ode kad se posvađam, ustane i ode, kaže mene i ode. Ja kažem ona ustane i ode. Znači nikad poklekla je rekla jeste tako je kapetan, rekla je nije tako, ne slažem se. Kažem nešto, kažem, ne ustane ni ode. Novice, čuli ste Miću, detaljno je objasnio što se Zole tiče i odnosa? Čekaj, ostao mi je Mića mi ostao... On je nedorečen. Mićo, kako? Ja... Hajde, živim da živim, nebitno je sad tu, na početak Fruške gore, to smo prošli put pričali. Ali ja nisam glup. Ja svaku realizaciju i svaku mimiku i gest sve čitam. Treba svi koji su kroz sve reality prošli da ti skidaju kapu do crne zemlje da kažu hvala Miću. Ma neće nikad on skidati kapu. On samo da kaže moj Miću. Na samo kaže, ja sam za 10 realitija najmeni, ja govorim psovo jesam, ništa sporno, ja to priznam, nikad nisam rekao da nisam. Nisam pa rekao nisam, jesam, ali meni jednostavno takav sam, mojom pojavom. Znam ja tako kakav si, Bog te video bre. Klempavim ušima, velikim nosem. Iako inteligentan i pametan. Sa malom kilažom, ali velikim jezikom ja njima smetam. Njih voli moja pamet, ja znam, oni bi voli da njihovi poljeni budu pameti kao ja. Ne, on sad priča o zadrugarima koji nisu se pokazali zahvalni, da. Pa neće nikada kada pričati. Ma kak, upravo si Ivana, bre. Od toga nema ništa, to pada... Ja sam ponovila vaše reči. To pada sve u vodu, od toga nema ništa. Iz kuće, Mićo, sve izlazi. Dobro, hvala vam puno, Novice, što ste se javili. Živite, mi bih očuvaj Krnicu. Imamo mnogo gledalaca koji čekaju, izvolite. Kratko, molim vas, izvolite. Evo, kratko ću da ga pitam. Izvolite. Rekao sam u nekom periodu da volim Sarajevo, imao sam mnogo tamo i Srba i Hrvata i muslimane one. Da, i? Da li si ikad znao Zorana Vukičevića? Sad ću vam Mića odgovoriti. Hvala vam što ste se javili. Uključit ćemo odmah nekog drugog. Mića, da li ti je poznat? Ja Vukičevića... Dosta znam, oni su Zećani, koje ja znam, svi su Zećani. Znaš gdje su živjeli? Pored crkve za broj 10, kako Titova 10. A gori su živjeli u centru grada. Bio je u predsjedništu Sarajeva i držao je kafanu. Koji kafan držao? Gospodine, ne pričamo o privatnim stvarima, hvala vam puno. Dobro, dobro. Veliki pozdrav. Miće će uzeti broj telefona ukoliko treba, pa se ispričajte, nemojte mi zameriti. Ja pozdravam sve naše gledalce. Imamo navolicu. Da, ima toliko ljudi koji žele pitaju Miljanu nešto vezano za njene odnose u zadruzi. Miću za zadrugu, tako da ukoliko... Miću bude mučak.
Ukoliko Mića bude hteo da uzme broj mučak. Ukoliko je Mića mučak, idemo kući, a dobro, nema veze. Ne, nego nemojte novice zameriti, prosto mnogo bi potrebalo kad bi svako pozvao i pitao za nekoga. A sve to dobro. Da, ja sam mislila će pitati nešto vezano za drugu. Miljana, juče je Bož Jones bio i rekao je zvaša da si ga koristila, da si ga iskolirala jer nisi nije hteo da ti haljinu kupi, da bi ga to izašlo 1000 eura, da je on tebi stavio do znanja da ima...